Reste mi, gledam ova vozila, sigurno ima poziva, živi se svuda i iz sela. Da, da. Tako je. Od jutra se koleginica išla u Rasnicu, ja sam išla u Gnjilan, ona je išla u Gnjilan. Bio je poziv iz Velikog Sela, to sam odbila, sam smatrala da nije hitno, nedelju dana žena ima tegobe koje mogu i tabletirano da se reše kad postigne da ode u ambulantu kod svog lekara, pa dalje da je uputi za pregled. I stalno imamo, na primjer, transport je bio iz Crnoklišta, pacijent mora da se doveze do bolnice, da se vrati iz bolnice kad se odradi kontrola ili u ovom slučaju je bilo skidanje konaca, ništa neću nikog da imenujem, ali naravno imamo i sela, imamo i sela dalja, ova što sam nabrojala su sve, da kažemo, bliže. Sad imamo ovaj otvoreni bazen. Kakav savjet dajete ljudima koji su tamo? Znate kako, uopšte generalno dajem savjet svima da se štite maksimalno koliko mogu zaštitnim faktorima, različitim kremama, šeširima, da se glava kvasi, ako već se kupaju, da se glava pokvasi, naročito taj vratni deo, da uzimaju dosta tečnosti. A za ove starije osobe, jer sada ne mogu da kažem starija populacija, jer sve više i mladih ima neku svoju hroničnu terapiju, znači svi redovno svoju terapiju. Svako ko, na primjer, izmeri povišene vrednosti pritiska ili neku tahikardiju ili primeti da nešto nije u redu, uvek smo mu dostupni mi telefonom da se konsultuje sa nama, da kažemo šta od terapije da doda, da poveća i eto tako. Ali osnovno je nadoknada tečnosti, zaštita od sunca, što više u hladovini. Lepo je da se omladina i deca i svi druže na bazenu, da se kupaju, da porazgovaraju, jednostavno neko druženje da se rashlade, ali ipak voditi računa. Hladovina. A ono kad se istruže pa leže na suncu misleći da to neće da im smeta. Meni neće, možda nekome drugom. Pretpostavljam da i na to reagujete. Ako su mladi i ako su savremeni, oni svuda mogu da pročitaju i treba da znaju da više taman ten nije u modi kao što je nekada bio. Ranije je bila preplanula ženska da prošeta gradom da. U suknjici, majčici. Međutim, sada to nije zdravo. Bilo kakva promena na sunce sada sa smanjenjem svih ovih svojih omotača i svega. UV zračenje ubija. Je vrlo jako i može da izazove različite promene na koži. O tome kožni doktori mogu bolje da pričaju više nego ja. Mogu različite pegice, flekice, mogu da reaguju mladeži. I to nije dobro, a to je što se kožnih promena tiče. A mladima može da izazove tahikardije, može da izazove poremećaj pritiska, glavobolje i mnogo. Dakle, sve umereno. Da, da, sve, sve. Sunce, bazen, hladovina, da, da. Hladovina, sunce, bazen. Rashlađivanje i kad se kupaju, neka nakvase i glavu, taj potiljačni deo, lice, da se baš raskvase. Nakon toga nikako ono izležavanje na suncu. Ja kažem, aman, deco, preplanuli ten više nije moderno, nije aktuelno. Sad je kontra, sad može da izazove druge reakcije s obzirom na... Može da izazove, kao što te solarijume i to ne preporučujem nikome. Tako i sada prekomerno sunčanje nikome ne preporučujem. Ni maloj deci, ni odraslima, kamoli pa starim ljudima.